Vratio se Suljo iz Nemačke pun para. Muja ga upita. Jarane, kako se tako dobro snašao? Suljo reče, igrao sam poker u Njemačkoj. Muja iznenađen reče, nisam znao da ti tako dobro igraš pokera. Suljo reče, ma nije me iz početka tako dobro išlo, ali vidim ja da niko ne pokazuje karte, samo kaže poker i pokupi pare sa stola. Pitam ja onog do sebe, kako to da niko ne pokazuje karte kad ima poker, a on mi reče da igraju na povjerenje. Muja, Jarane, kad je mene posle toga krenulo,